seriji nekonvencionalnih testova Samsung uređaja, tačnije ovaj drugi, posle onog sada već čuvenog testiranja tableta, sada testiram Samsung Galaxy S3. Telefon o kome se dosta pričalo u prethodnom periodu, pre svega što iPhone nije izbacio svoju verziju 5, već je izbacio verziju 4S koja nije toliko puno bolja, i onda se od samog Samsunga očekivalo da svojim modelom S3 napravi tu neku prednost sa kojom će, jeli, probati da osujeti na tržištu iPhone. I sada ćemo probati da u narednih nekoliko minuta ovom videu, koji verovatno nije najbolji koji ste ikada gledali, da objasnimo koje su to prednosti Samsunga S3 i da li je to telefon koji biste vi, odnosno koji bi ja na kraju krajeva želeo da ima. Prva stvar koju svakako primetite kod ovog telefona jeste jako moćan ekran. Čisto ilustracije radi, za primjer, pokazat ću vam, veličina samog ekrana je jednaka veličini iPhona, i dok je većini, to je recimo mana, znam dosta korisnika Galaxy Note koji su bili vrlo skeptični prema veličini ekrana, u smislu da je telefon jako teško koristiti sa jednom rukom. Ovde taj ekran posle nekog vremena vas totalno kupi i onda se jako teško vraćate na telefon koji je manje veličine. Postoje neke mane kod tog ekrana, evo konkretno u ovom slučaju, kao što vidite, znači koja je glavna prednost veličine ekrana poput iPhona, je bila ta što jednostavno vrlo lako možete da dohvatite svaki deo ekrana sa prstom, dok ovde to nije slučaj, sa palcem, jel? Ovde to nije slučaj pre svega iz razloga što jednostavno telefon je dosta veliki i onda kada koristite konstantno morate ga pomerate ovako u ruci da biste mogli da jednostavno i lako koristite, jel, jednim prstom. Međutim, ovo sve potpuno gubi, potpuno se zaboravlja na ovu manu, po znacima navoda, kada telefon rotirate i kada treba nešto da kucate, zato što je onda on pravi mali računar, tako da jednostavno mnogo brže možete kucati nego inače i jednostavno svi ti problemi nekako nestanu. Takođe, ono što bih istakao kod ovog ekrana jeste da opet veličina je bitna, jeli, pod znacima navoda, jeste jako je čitljiv i onda vam jednostavno više prija od manjih telefona za neke stvari kao što je čitanje knjiga. Tako da sam ja evo sad tokom poslednje posete Londonu pročitao Lean Startup na telefonu, samo iz razloga što je to dosta čitljivije nego što je slučaj recimo na samom iPhone. Takođe, aplikacije su mnogo, opet prednosti ekrana, aplikacije su preglednije, tako da recimo ja Facebook ne volim uopšte da koristim na telefonu, ali ovde je nekako dovoljno veliki i pregledan, tako da nije strašno koristiti ga kao što je to slučaj na nekim drugim telefonima. Ono što treba napomenuti jeste da neke aplikacije su jednostavno i bolje u odnosu na one koje se nudi na iOS. Naprimjer, Evernote je nekako dosta pregledniji, tako da evo, znači imate ovaj slajd sa strane, koji ne uspevam da aktiviram, evo ga, zbog snimanja. Dakle, Evernote je dosta nekako pregledniji i upotrebljiviji od onog na iPhoneu, ali mislim da će oni ujednačiti te dve verzije, da će biti uskoro iste. I ono recimo što je još zanimljivo za ovaj telefon jeste da, i generalno za Android telefone, jeste da vi možete da zamenite bateriju. Znači, kome nije crkla baterija na iPhoneu, verovatno neće razmišljati o tome, ali suština je da kada vi možete kupiti rezervnu bateriju, koja je recimo, baš sam juče pričao sa prijateljem, za Samsung Galaxy S2 možete kupiti kinesku bateriju koja košta 500 dinara i uvek ste osigurani da ćete imati rezervnu bateriju i da možete da koristite telefon u svakom trenutku. Baterija generalno na ovom telefonu dosta dugo traje, mislim dugo, traje oko dan i po, u mom slučaju kao neki heavy usera, kako bi se reklo, to je dosta onako zadovoljavajuće, jednostavno naviknite se kada koristite pametni telefon da ga punite svaki dan i onda to vam nekako ne predstavlja više problem. Ono što mi najviše smeta kod ovog telefona, ali generalno kod Android telefona, jeste tastatura koja dolazi uz sam telefon. Razlog je, jedan od razloga sam spomenuo, to je veličina generalna telefona koja onemogućava da vi lako kucate, a drugi razlog je to što jednostavno dosta je manje, evo odgovorit ćemo Google-u, dosta je manje osetljiva na tastere, tako da vi vrlo često prilikom kucanja grešite. Evo sad ću probati da vam demonstriram to.
moguće da je to opet stvar navike, ali ali suština da generalno evo, posle 10 dana korišćenja telefona, 7 dana korišćenja telefona, ja probat ću, dosta grešim. Evo vidite, dobro, i to tako ide dalje i dalje i dalje. Nije bitno, ispaće da namerno sad grešim. Suština je da je nekako tastatura nije toliko i dalje dobro urađena na Android uređajima, da je to nešto na čemu treba da se radi. Kao alternativu, dosta ljudi mi je spomenulo ovaj Swift Key, koji mi se opet nije toliko svideo. Moguće da je to subjektivno, neću sad da pljujem, ali suština je da Swift Key pored ovog standardnog unosa nudi još i unos reči koje pamti na osnovu vašeg statusa Twittera, Facebooka i tako dalje, onda vam ubrzava kucanje, što se kod mene nekako nije desilo, opet verovatno iz razloga što sam ja malo poseban u tom smislu. Ono što me kod Androida malo nervira jeste to što generalno on ima previše opcija, tako da vi, ako niste baš ono hardcore geek, zapravo vas to sputava. U smislu da ako hoćete nešto da uradite, evo pogledajte samo settings koliki je, ako hoćete nešto da uradite imate za sve po 18 opcija i onda vi tu nešto morate da znate hiljadu nekih stvari, kako srediti šta i tako dalje. Dok će neki napredniji korisnici ovo vrlo voleti, ovi koji žele telefon samo da ga koriste za neku ličnu upotrebu, njima će to biti malo previše. Od opcija nekih koje nudi posebno Samsung S3, ili makar ja nisam upućen da je bilo na prethodnim telefonima, jeste S-Voice, koji bi trebao da bude neka zamena za Siri. Međutim, to zaista uopšte ne funkcioniše kako treba. Tako da, jednostavno, evo vidite, CinemaSim, dosta loše prepoznaje mogući moj akcenat, ali je suština da na tome još uvijek treba da se radi. Ostalo mi još, recimo, kamera. Kamera je dosta dobra. Ono što sam primetio, recimo, kod ovog telefona, a što je karakteristično takođe i za iPhone, jeste da slike sa same kamere izgledaju vrhunski na telefonu, a kada se prebace na računar nisu toliko dobre. U samom tekstu gde ću objašnjavati, odnosno gde ću okačiti ovaj video, okačit ću još neke fotke sa samog telefona, čisto da vidite koji je kvalitet fotografije u pitanju. Dosta to dobro izgleda, ali kako jedina mana je u stvari da ima dosta brzo okida fotografije i onda fotografije znaju često da budu malo mutnjikave. Da se tako izrazim, jeli. Tako da, evo, okačit ću neke fotke ispod u tekstu pa ćete vidjeti i moći da ocenite koliko je zapravo kamera dobra. Za kraj samo mogu da kažem da sam prijatno iznenađen ovim telefonom. Svakako, prvo, ice cream sandwich je dosta unapređen na odnosu na gingerbread. Manje puca, što je bio najveći problem otprilike Android uređaja i o čemu sam najviše kritikovao Android ili telefone, zato što jednostavno nemaju tu stabilnost i ne nude taj nivo jednostavno rada koji možete da imate na iOS uređajima. Međutim, oni se polako približavaju toj tački u kojoj jednostavno sistem je dovoljno stabilan da može da ponudi ono što vam je neophodno. Tako da, desi se ponekad da puknu aplikacije, verovatno češće nego na iPhoneu, ali sa druge strane, to nije uopšte toliko iritirajuće kao što je bio uređaj ranije sa nekim Android telefonima. Ono što je sigurno, verovatno, najveći problem trenutno iPhoneu u poređenju sa ovim telefonom jeste veličina ekrana, a to je da kada koristite ovaj telefon više od 2-3 dana, više ne možete da se vratite tako lako na iPhone i iPhone nekako deluje kao neki pager, odnosno neki jako mali telefon koji je nepregledan, tako da mislim da će oni morati nešto da urade definitivno po tom pitanju iz razloga što ovaj ekran stvarno pravi ogromnu konkurentsku prednost i ono, ako poredite, ne znam, stavite jedan pored drugog iPhone i ovaj telefon, ljudi će se vrlo radije opredeliti za Samsung Galaxy S3. Što se tiče plastike same, dosta ljudi mi se žalilo na to kao Samsung je previše plastičan. Znam da, mislim, to jeste činjenica, ali sa druge strane, tu uopšte nemate taj osjećaj dok radite. Jednostavno, on savršeno leži u ruci, užasno je udoban za korišćenje, tako da opet i tu dajem jednu lepu prednost Samsung Galaxy-u.
Jedino što me malo nerviralo jeste ovo dugme koje je dosta sitno, a koje vam je potrebno, tako da nemate tu, mislim, podređeno je više dizajnu nego samoj upotrebljivosti, tako da nemate tu udobnost u radu kada ga koristite često. Eto, to je otprilike to. Samsung Galaxy S3, topla preporuka. Naravno, iPhone ima svoje prednosti, Samsung ima svoje prednosti, vidite šta vam odgovara. U svakom slučaju, mislim da nećete pogrešiti ako uzmete ovaj telefon. Hvala vam, pozdrav, ENIAC. Samsung Galaxy S3. Designed for humans.